kaže, nema više, znam sve, znam i obećavam više, slušaj, danas mi je rođendan. Ti znaš koliko meni tvoj život znači, koliko tvoj meni život znači. Ako želiš da živim, molim te, uopšte te ne zato. Znači, ja te molim, jednu jedinu stvar želim od tebe za rođendan. Poklon da bude do kraja zadruge. Zoki najbolje zna kad i kako šta i zašto je to tako. Ne reaguješ dobro na alkohol zbog trauma i svega toga gde se nalaziš i to je normalno. To nisi ti, Luna, ti ne shvataš u šta se pretvoriš. Znam, u đavola. Znači, ja sam tu noć htjela da umrem. Molim te, ako hoćeš da me sačuva živu i normalnu, prestani s tim. Šta drugo da ti kažem? Šta te zanima? Ajde, sve me zanima. Kako ste mi? Kako je Nik ideje? Šta radite? Posao? Kako Nik, radiš? Super, otišao neko drugarice da spava. Tata je dobro. Brine se i on puno za tebe, Lunči. Nismo ni više ni mi. Šta ti kažem? Nema više.